Poštovani nastavnici, dragi đaci, poštovani i dragi roditelji, ja sam dr. Ana Paunović, radim u Prirodnjačkom muzeju kao muzejski savjetnik i jedan sam od koautora udžbenika za 7. i 8. razred. Ovaj put ću pričati o udžbeniku za 8. razred. U čemu se on razlikuje, iako su naravno zbog spiralnog programa svi udžbenici veoma slični, za razliku od 7. razreda koji je bio veoma obiman i zahtevan. Kod 8. razreda je samo prvi deo od 5 tema, taj koji će zahtevati mnogo učenja, veću pripremu i veću posvećenost. Posle toga će ići, čini mi se, lakši delovi koji će đacima omogućiti i da spremaju prijemne ispite i da se spreme za maturu. Kao što sam i rekla, ovaj udžbenik se nadograđuje na prethodne udžbenike, znači od 5., 6. i 7. razred, proširuje gradivo, ali pruža i neke nove informacije. U prvom delu, koji je jedinstvo građe i funkcije kao osnova života, đaci će se upoznati sa ćelijskim organelama. Šta je tu važno? Znači, zbog aktualne situacije, između ostalog i zbog procesima, znači raznim procesima u ćeliji, učit će i o informaciona RNK. Informaciona RNK je aktualna sad zbog koronavirusa, zašto su nove vakcine novog tipa zasnovane baš na principu, na tom kodu informacione RNK. I važno je da se đaci sa time upoznaju već tako rano i shvatit će u čemu je prednost i eventualno mogu da razmotre da li ima i neka mana takvih vakcina. Pored toga, opet aktualna tema matične ćelije, mnogo se priča o matičnim ćelijama, o lečenju matičnih ćelijama, čak i sportista. Iako niste biolog ili se možda nećete baviti biologijom, svakako je važno da ste upućeni u tajne organizma, znači ne samo čovekovog organizma, nego u sve procese, u sve životinje, biljke, mikroorganizme koje vas okružuju. Druga tema, ta koja je mnogo manje obimna i lakše se savladiti, je čovek i zdravlje. Zašto je ova tema važna? Opet zbog aktualne teme, znači analizira se laboratorijske rezultati krvi i mokraće. Nije važno samo za vreme epidemije, važno je na sistematskim pregledima da đaci znaju kako da uporede, šta su referentne vrednosti, da li laboratorije mogu da imaju različite referentne vrednosti i da mogu da pogledaju svoje rezultate. Naravno, rezultate mora da tumači i lekar, ali svakako mora da bude upućen u svoje zdravlje i da preduzima naravno i preventivne mere kao što su sistematski, da su upoznan sa važnosti sistematskih pregleda i svega što ga okružuje. Zatim učit će se opet veoma važno o polnim i polno prenosivim bolestima i o zaštiti. To se spominjalo i ranije, ali sad se spominje na jedan drugi način. Zatim, poreklo i raznovrsnost života, tu će biti reči o tome kako su razni organizmi se razvijali kroz razne geološke periode. Pričat će se o fosilima, što je veoma zanimljiva tema koju deca vole da istražuju. Zatim će se spominjati izumiranje, opet smo svedoci trenutno 6. izumiranja, vrsta velikog izumiranja, ubrzanog, i mora da se skrene pažnja i na tu veoma važnu temu. Zatim, u nasleđivanju evolucije učit će se o teoriji evolucije, učit će se i one teorije koje su odbačene i one koje su aktualne. Biologija je nauka gde svaki dan saznajemo nešto novo i ukoliko se nešto dokaže ili pokaže da naučnici nisu bili u pravu, tu nema neke sujete i to znači svaki naučnik će priznati da mi nismo imali dovoljno znanja, nismo imali dobre analize, nismo imali dovoljno dobre mikroskope i nova, naročito saznanja iz genetike, svrstavaju životinje ili biljke u neku novu grupu i to, tako da uvek treba pratiti novu literaturu i sve najnovije što je aktualno i što je prihvaćeno. To je važno da znate, da uvek preispitujete i kad nešto što smatrate da je tačno, da možete da preispitate i da ponovite u nekim eksperimentima ili tako tokom vežbe. Zatim sledi život u ekosistemu, svesni smo svi zagađenosti sredine, šta se dešava.
Bitno je da se obrađuje u ovom poglavlju ekosistemi karakteristične Srbije i retke i ugrožene vrste Srbije i verujem da će to biti jedno, bit će zanimljive lekcije gde će đaci moći da se uključe i gde će moći da se obrati. Šta je važno još u ovom udžbeniku? Olakšano je korišćenje ovog udžbenika, ali ima uvek novih pojmova i na kraju svih lekcija nalazi se rečnik, tako da svako može lako da se upozna sa tim novim pojmovima i da đaci će lakše da savladaju na taj način. Udžbenik je bogato ilustrovan, slike su izuzetno kvalitetne, lepo su objašnjene. I na kraju udžbenika još jedna veoma važna stvar, to je literatura i sajtovi koje deca treba da istražuju i posete. Na internetu vi, bez obzira da li je to Wikipedia ili neki drugi sajt, možete da nađete informacije koje nisu tačne. Veoma često su to tačne informacije koje su postavili naučnici ili iz nekih udžbenika, ali većina učenika nema to znanje i ne može da odabere informaciju i zato veoma pažljivo treba birati koje će sajtove posjećivati i recimo ukoliko je to vezano za zdravlje, da to bude recimo sa Ministarstva zdravlja ili sa nekih stručnih institucija gde će moći mnogo toga da istražuju. Zatim pričat će se o polu, o rodu, o seksualnosti. Ovaj deo će uglavnom biti istraživački deo prepušten đacima, opet aktualna tema i opet velike promene u društvu, eto koje je ovaj udžbenik ispratio. Koleginica Maja će sad da vam kaže nekoliko reči o vežbama, o zadacima i kako će još na koji drugi način će se kako je taj materijal može da se obrati iz udžbenika. Moje ime je Maja Srdić, predajem biologiju u medicinskoj školi u Beogradu. Kao nastavnik biologije radim 25 godina. Bila sam deo autorskog tima za izradu udžbenika biologije za 5. i 6. razred. Pisala sam vežbe za sve oblasti u udžbeniku za 8. razred. Tokom izvođenja vežbi učenici će ovladati naučnim metodama. Takođe će im vežbe pomoći da bolje razumeju naučeno gradivo i da samostalno donose zaključke. Vežbe su prilagođene i mogu da se izvode u kabinetima koji su i skromnije opremljeni, tako da mislim da mogu da se izvode u svim školama, gradskim i seoskim sredinama. Takođe im vežbe pomažu da povežu znanja iz drugih predmeta sa znanjima iz biologije.